Ja za razliku od Igora znam zašto me Filip zvao, to je zbog toga što ću ja čitati pa onda da svi drugi izgledaju bolje. A teo bih da istrem, nije, ne na tketsku novicu, nego Vladimir, da neko ne pomisli da je nekakav politički proglas ili nešto slično. Ovako, ja ću vas zamarati sad odjednom, jer nisam kadar kao Filip da 3-4 puta izlazim pa da vas zamaram više puta, tako da bih ja to učinio istoga momenta, pa eto, nadam se će ostati neku sali. Inače, još jedan razlog zbog kojeg sam pozvan je što ja svoju prozu, pošto ste čuli da me nazivaju pisim, ja svoju prozu prvo pišem u stihovima, pa onda vraćam u prozu. Tako da pretpostavljam da su oni to imali na pameti pored ovoga, da izgledaju bolje. Plačite majke kosovskih junaka. Kada zveri na počinak pođu, a vetar zazviždi kroz hrastove i stara stabla kestena, pa samoće i senke nasele puste kuće, ušunjavši se u krevete bivših domaćina, pa se tu uspavaju, tada zaspite majke preklanih vojnika i sanjete ih u životu sa glavom na ramenima. Čim mesec prospe belo svoje svetlo na puste šume i reke, kroz koje još samo ponekad lisica protrči i bljesne očima pri svetlosti munja noćnih, a grom udari u blizini i probudi vas, u tom trenutku držite čvrsto Bibliju i palite kandila jer gluvo doba dolazi. Tad naričite mučenice ostarele bez poroda davno izgubljenog zarad višeg cilja, koji današnji ljudi u pameti niski, u ćoškove guraju i kriju žrtve kako bi izbegli nove varnice sa još novim susedima. Naričite iz dna svoje duše kukavice koje junake oplakujete svake večeri dok niko ne gleda u toj trošnoj kući pri plamenom sveće i pogledu sveca. Sa decom u večnim kolevkama, sa studeni oko srce i seoskom crkvom porušenom, otetog joj zvona i polomljenog krsta, plačite večeras majke kosovskih mučenika i žrtava. Plačite nad hudom sudom svojega poroda i života bodljikavom žicom užičenog, puškama čuvanog i za nove susede bezvrednog. Neka zna svet zbog čega srpske majke plaču i neka tim istim majkama isti taj svet objasni zbog čega im deca postradaše od onih koji će im sad grobove i majke, žive mrtvace, čuvati. Reci svete, zašto su ti mile reke crvene od srpske krvi? Vrati uplakanim majkama njihova čeda u četama stradala i puškama od roda odvojena od strane onih koji sad čuvaju njihove majke, njihove kuće i šumu i okućnicu, već odavno radosti gladne, a gavrano od crnih site i njihovim glasom od crnele i uvemole. Objasni onima koje su rađale zašto su morale da pokopavaju one koje su na svet donele i životom zadojile. Plačite, majke, za svojom decom, plačite slobodno, neka vas i ona ustukne od vaše žalopojke i jada, koji je jad svih nas što se trobojkom kitimo i Kosovom dušu ranjavamo. Neka se raspadne univerzum od vaših glasova, jer nije ni zaslužio da postoji ovakav. Niste same majke kosovske. Svi smo mi vašoj deci i vama dužni i celoj ste Srbiji majke, jer su vaša deca obnovila mit kosovskih junaka. Molit će se za vas oni koji su preostali i delit će vašu tugu. Plači Srbije u gluvo doba noći. Plači jer je svet dozvolio da se od majke dete otme i u mržnji ubije. Plači Srbiju jer će sutra opet deca stradati i njihove majke plakati, ako ih na staranje pošaljemo dželatima njihovih prethodnika. Znaj, svete, da će i tebi sutra Kosovo pred vrata doći i tražiti tvoj udjel u stradanju. Tražit će ti decu, tražit će ti crkve, tražit će tebe. A kad države celog sveta stigne njihovo Kosovo, cela će se planeta u Kosovo pretvoriti i sve će na njemu biti sivo, prazno, ogovelo, rastavljeno, užasno, popaljeno, poklano, pokradeno, izlomljeno, rastopljeno, nakaženo, odbačeno, mrtvo. A onda će preko svega toga pasti sneg, beo od nevinosti i čistote, koji će opet jednog dana biti poveren na čuvanje tropskom suncu, u sunčevo obećanje da ga nikada istopiti neće. O društvu i samoćama. Opet smo svi došli i izašli u društvo da se smejemo, plačemo i volimo.
grupe nevelike, ali odabrane se odvaj kada skupljaju i pričaju svako svoje reči, izrazi i priče. To čini ovaj srećan život. Među prijateljima se čovjek osjeća nekako drugačiji i srećno. Uposlimo tako noge i šetamo ulicom, pa preko trga i kroz život. Pentramo ne se na drveće, stene, jedni drugima na živce, pa se pentramo i na svoj vrhunac. Krenemo nekad pa se priča otme i omami nas, pa nigde kraja i rastanka. Dugo se priča, satima se smeje, a za ovog se lovi. Nekad neko ne dođe jer nema vremena, nekad je čovjek neraspoložen, a nekada mi smrt otme nekoga, pa bez njega ne možeš nigde i nije u kakvo društvo. Koračamo, a pod nama se čuje trava, šušti sneg, oteže se blato i vučemo za sobom besmisao i smisao. Kako kad? Svet se budi i kreće na spavanje, mi šetamo, ne znajući ni za sutra, a već i odavno nesvesni šta je to danas. Idemo po putu života, orni i spremni za sve što je na njemu. A šta je mladost nego jedna lepa šetnja, juriš i uživamo. Tako i mi. Šetamo, jurimo i uživamo. Što duže, to bolje. Društvo nam se krati, proširuje, prekraja ne kako mi hoćemo, nego kako nam se dogodi. Vode nas u šetnju ljubav, ideali, ideje, dosetke i jedinstvo. Šetamo, a svet oko nas kao da ne postoji ili postoji samo zbog tog našeg društva, kako bi nama pružio potrebnu pozadinu za sve ono što radi. I svako se društvo isto tako osjeća, manje, veće, nije ni bitno. Na sve spremni i svemu podložni, ni za šta dovoljno pametni i ni u čemu nedovoljno ludi. Hodaj pa kako ko prođe. A prolazimo odlično. Tako od jutra do mraka, iz meseca u mesec, iz godine u godinu. Samo se krećemo srećni i presrećni zbog sebe i drugih. Ne zaslepljuje nas jutro, ne smeta nam popodnevna žega, ne guta nas noć. Gledaju nas oblaci, sunce, mjesec i zvezde, a gledamo i mi njih. Gledamo se tako, ali ni jedni ni drugi ne popuštamo i već smo se zavoleli, presrećni što imamo jedni druge, pa čak i na tako velikoj udaljenosti. Mladi glava, starim ulicama lutamo, ludi od dosade, pametni od nevolje, opijeni životom, i dovoljni jedni drugima. Nije nam bitno ništa. Asfalt pod nogama, neko drago pod rukom ili u naručju, nešto lepo zapevati i svaka greška zagrešiti. Svi mi tako živimo u društvu, samo niko neće to da prizna. Lepo je, živo, ali bude i teško, bolno i sivo. Da nam nema društva, ne bi bilo ni nas, ni sveta kojim hodimo i koji ne se prihvati ovakve kakvi smo, ludi, srećni i svoji. I opet će pasti mrak, a mi ćemo lutati do zore ne znajući da li nešto tražimo ili čekamo petlo da nas prizovu kućama i jutarnji mraz da nas rastera, pa se onda raziđemo i odemo svako svoje samoći kako bi i ona imala društvo na koje je navikla i zbog kog postoji.